Tako je, znao sam da ćeš mi baciti sedam. I već ju nabrajam sedmicu. Zašto se ne igraš? Već ne bavim sada ovog sutra. Dobro, hvati je pita. Ovo kad ga vzdah, ovo kad sluče, ovo kad sluče, ovo kad sluče, ovo mi si se pogoči, neko dobro su tvoje oči, ovo si vrede. Ali nemoj zbog toga da stvaraš nešto, neke teorije nešto, nego pitam se. Znamo si kad pišu što isti da pišu, šta ti radi? Otišao da pišam, krenuo prema nazad, rodni pušio cigaru, Milica i još neko, ja kažem, dajte mi neko dim dva da ne palim cijelu, rodni mi kaže, evo ti, da mi ja povučem tri dima, oni odmah uđu unutra, bez riječi. Nije me ona ni pogledala, nisam rekla. Oni svi ušli, ja popušao tri dima, bacio cigaru i otišao. 5400, joj. A? 515. Šta 515? Koliko je 515 u cifri? Peti četrično, manje. Pet, jedan četiri. 514. Ne, 515 na pet, da, bravo. Bravo, bravo, bravo. Kako račun? Ej, one znaju, ja sam, na kako računam? Niko ne može računat ko ja. Čorča, kača se, jedino me ovaj prati. On mi je... Pa ja računam, to nisi vidio, Zvezdane. Ja imam 8 razreda osnovne škole. Znaš kako računam? Poklina si jebi ga uvijek i s parama i ovo i ono. Znaš kako mi može hraniti za matematiku? Za računicu? Znaš kako ih računam? Imaš
peljom. Hoće doći cijele sutra. Na svako pomoću gradu, na svako računam. Dikaca. E, vidi Koca. Koca koja radi u fair play u pravom gazinu. Gdje živa igra ono dole kad se slavi. Niko ne, jedini me ti pratiš. Ja tebi, ti meni odmah, ja pobavim. Ti sve, ja i ti drugačije računam. Ja računam sve ukupno. Ti računaš odmah minus ovo. Jedini me, svakati čovjek.